Pa kao što je malo pre predsednik rekao, to je veliki značaj te odluke. Mi smo i očekivali jednu takvu odluku. Ljudi iz Saveza za školski sport Srbije znaju kako se u Pirotu radi u školskom sportu i kakva je pozicija, da tako kažem, školskog sporta prema gradu i gradu prema školskom sportu. Tako da sam ja lično očekivao ovakvu odluku, ali evo danas je ta odluka i doneta. Mi smo konkurisali negde u martu prošle godine, praktično evo godinu dana, tu je bio kandidat jedan od ozbiljnijih čačaka, ali eto, uspjeli smo da mi dobijemo organizaciju olimpijskih sportskih igara školske omladine Srbije za 2020. godinu. Mislim da će i ovi objekti koje je gospodin Vasić spominjao biti završeni i da će u Pirotu, što je veoma, veoma retko, biti svi takmičari u mogućnosti da se u jednom gradu takmiče u svim sportovima. Normalno morat ćemo tu da napravimo tesnu saradnju sa opštinom Dimitrovgrad i opštinom Bela Palanka, jer oni imaju velike sportske hale u kojima ćemo odigrati neke od sportova, a o tom potom vidjet ćemo. Sad pretpostavljam da će odmah krenuti pripreme, šta nas očekuje u sklopu priprema za ovaj veliki događaj? Pa ja mogu da vam kažem da smo mi ovog trenutka spremni i da možemo i ove godine da organizujemo olimpijske igre, bez obzira što nemamo atletsku stazu, atletika bi bila u Nišu, ali mi ćemo da radimo normalno kao i svake godine. Bilo je puno državnih prvenstava u Pirotu. Ljudi, opet kažem, iz Saveza za školski sport znaju kako sve to izgleda u Pirotu i oni su sa jednom dozom navijali za naš grad da mi dobijamo organizaciju ovih igara.